U narednim minutima predstavljamo vam band The Zoo. Sa nama je vokal ove grupe Filip Budanović. Filipe, zdravo i dobrodošao. Bolje vas našao. Dakle, The Zoo je nastao u Subotici krajem 2010. godine i od tada pa do danas desile su se mnoge stvari. Između ostalog, osvojili ste i neke nagrade i vaš spot se emituje i na MTV-u. Kaže mi, evo, za početak, koliko članova broji vaš bend? Bend broji 5 članova. To su Andrej Pejović, koji je vokal uz mene, Bojan Andrić, gitarista, Dušan Pulić, bubnjar i Ivan Dević na bas gitari. A kada govorimo o žanrovski, u koju grupu se vi svrstavate? Dakle, koja je to muzika koju vi stvarate i za koga stvarate? Pa, žanrovski, ja mislim da mi dalje još tragamo za nekim svojim zvukom, ali ne bih pogrešio ako bih rekao da je trenutno naš pravac kojim se dominantno bavimo kombinacija metala i hip-hopa, uz neke tu dodatke malo roka i funka, tako da spoj više žanrova, može se tako reći. A za koga stvaramo? Stvaramo za sve ljude koji hoće da slušaju nešto malo drugačije od onoga što nam se nameće na dominantno danas. Ali su to pretežno mladi ljudi, mada bez problema mogu da kažem da smo imali i neke reakcije starih slušalaca koji su takođe bili zadovoljni ovom vrstom muzike. Spomenuo si hip-hop, naravno, kao jednu od mešavina, je li tako, zvuka koji vi stvarate. Hip-hop negde, jel, u svojoj srži ima i neku kritiku društva. Jeste vi zadržali taj pravac? Koje su zapravo teme kojima se vi bavite? Absolutno. Jeste vi autori muzike? Da, mi smo autori i teksta i muzike. I apsolutno je tačno, ako ću da kažem, da se bavimo kritikom društva. Dominantno prevladavaju takvi tekstovi koji se kritički osvrću na neke svakodnevne teme, mada zalutaju tu ponekada i neke mnogo apstraktnije teme od toga, ali generalno gledano najviše se bavimo nekim svakodnevnim problemima običnih ljudi i građana naše zemlje i uopšte regiona i sveta i ovog doba. Na kraju krajeva problema koje tište i vas, je li tako? Apsolutno. Naziv The Zoo vrlo je zanimljiv. Zbog čega ste odlučili baš da to bude naziv? Pa nema neku mističnu priču u pozadini. Još smo taj naziv dali. Andrej i ja smo u početku počeli se bavimo, samo nas dvojica smo napravili praktično hip-hop grupu i bilo nas je samo dvojica. I na krajnje banalan način smo došli do tog imena i svidelo nam se i hteli smo tako nepravilno da ga napišemo, da nije ni srpski ni engleski. Tako da nema neku dublju pozadinu. Umeđu vremenu smo počeli na šaljive razne načine da dajemo smisao i konotaciju svemu tome, ali neka tumači svako ko kako hoće. Za sada imate jedan album iza vas, je li tako, pod nazivom Welcome to the Zoo. On je izašao 2012. godine. Koliko je pesama bilo na njemu? Mislim da je bilo ukupno 14 pesama. Pa da, to je naš prvi album, onako eksperimentalnog karaktera. Tamo se pogotovo vidi koliko mi još tragamo za nekim našim zvukom. Mi smo se od tada mnogo promenili u muzičkom smislu, u smislu muzičkog pravca. Ali nam je taj album dobro došao, onako kao jedan vetar u leđa. Imamo tamo podršku mnogo imena. Imamo čak od tih 14 pesama, 7 pesama na kojima sarađujemo sa nekim drugim izvođačima. I to je nama zaista mnogo značilo, da imamo zapravo neku podršku nekih ljudi koji su u ovome već duže od nas i u tom smislu smo zadovoljni kako je on ispao, mada sada već gledamo zaista dalje u nekom pravcu u smislu kvaliteta muzike, da to mora da bude na mnogo višem nivou od tog albuma. Prošle godine napravili ste spot, snimili ste spot za pesmu Bank Robbery, je li tako? Ovaj spot može da se vidi i čuje, naravno, na MTV-u. Kaže mi nešto o snimanju tog spota i otkud na MTV-u? Kako, da li vam je bilo lako da stignete? Pa, spot je snimljen u Subotici u pozorištu Deže Kostolanji. Tamo smo radili sa ovom jednom našom simpatičnom lokalnom ekipom. I ja mislim da je spot zaista, za prvi spot, uspeo da odradi ono što smo mi hteli. Nije lako doći do tih većih medija. Naravno, cilj nam je bio da on ode što dalje, ali kao neafirmisan bend, nemamo ni mnogo prolaza do tih bitnih medija. Ja sam jednostavno
uzeo i počeo redom da šaljem spot tim eminentnim emisijama i televizijama. Neki su me odbili, neki su me prihvatili. Između ostalih, MTV je prepoznao nešto u tome i eto, počeo da emituje našu pesmu, što je zaista nama ogroman vetar u leđa, mislim, MTV. Samim tim što se emituje u svim regionalnim zemljama, u svim zemljama bivše Jugoslavije, velika stvar za nas, zaista. Ste imali možda nekih poziva da je neko video pa rekao želim da sarađujemo ili nešto u tom smislu, koliko vam znači? Nismo imali u tom smislu poziva, ali je bilo, pogotovo na internetu, gomila pozitivnih komentara. Ja nisam mogao da verujem kako ljudi reaguju burno na to što smo mi na MTV-u. Ja nisam baš to toliko doživljavao kao neki svoj baš najveći uspeh, ali eto, ljudima izgleda to stvarno deluje kao neki ogroman uspeh, što možda on i jeste. Krajem prošle godine ste osvojili nagradu na festivalu, da ne pogrešim, BARF 3 za najbolju interpretaciju. Kaži vam nešto malo o ovom festivalu. To je Beogradski autorski rock festival, mlad jedan festival koji se bavi, znači to je... Taj festival je bio u organizaciji Udruženja rock muzičara Srbije i cilj mu je afirmacija neafirmisanih bendova. Bilo je oko 70 prijavljenih, 12 su primili u finalno veče i eto, mi smo zauzeli tu, to je kao druga nagrada, nagrada za najbolju interpretaciju koju smo dobili od stručnog žirija. Ništa, zaista je bila sjajna atmosfera na samom festivalu, dobra organizacija i nakon toga, recimo, smo dobili baš lepe reakcije i nova poznanstva i neke nove ponude i gostovanja, tako da festival je zaista uspeo da ostvari, ja mislim, barem deo onoga što im je cilj. Koliko vama kao mladom bendu, dakle, sad nastali ste 2012. krajem, pardon, 2010. godine, to je relativno kratak period, međutim, dosta toga ste vi uspeli da postignete, je li tako, za ovo kratko vreme. Imamo priliku da čujemo mnogi mladi autori, pa i oni malo stariji, nemaju prođu, je li tako, ne mogu da se proguraju. Koliko vama to sve znači, s obzirom na činjenicu da ste vrlo mladi i studirate, je li tako, uglavnom, koliko vama to sve znači, imate li nameru da, eto, da tako kažem, da nastavite karijeru u muzičkom pravcu? Šta ti studiraš? Ja sam student Fakulteta bezbednosti, evo sada sam završna godina. Dakle, nema veze sa muzikom, to sam te pitam. Nema nikakve veze. Jel planirate da nastavite profesionalno? Apsolutno. Pa da li će to da bude profesionalno ili ne, to mi ne možemo da znamo u ovom momentu, pogotovo s obzirom kako je teška situacija na alternativnoj muzičkoj sceni. Ali mi nekako ne damo se, čupamo, borimo se i ne dozvoljavamo da stanemo u celoj toj priči, tako da taj kontinuitet u radu nam je najbitniji, trudimo se da ga održavamo koliko god možemo. S obzirom da smo u različitim gradovima, veoma nam je teško da se okupljamo za probe, za snimanja i tako dalje, ali sada već imamo neki ustaljeni ritam, već godinama, od početka mi tako funkcionišemo, za nas je to jedno normalno stanje. Tako da definitivno ćemo nastaviti i nakon fakulteta. Ja čak, moj plan je da nakon fakulteta počnem mnogo intenzivnije da se bavim, jer me fakultet u suštini u neku ruku sprečava da se bavim muzikom više nego što bi ja hteo. E sad, što se tiče generalno situacije, mi imamo jako malo medijskog prostora, to se već i zna da je ogroman problem isto za alternativne bendove, tako da nije sve do nas, ali mi radimo sve što je u našoj moći da se probijemo i da dospemo u medije. Kada govorimo o saradnji sa drugim umetnicima, pominjao si da ste sarađivali, među imenima sa kojima ste sarađivali su recimo Beogradski sindikat i ime koje verujem da svi znaju bez obzira da li prate tu muziku ili ne, znači tu neku alternativnu scenu. Sa kim ste sve sarađivali? Pa, verovatno se sada i neću setiti svih imena, ali koncertno smo sarađivali sa grupama kao što su Prti BG, Beogradski sindikat, Marcello, Filteri, Iskaz. Iskaz moram da posebno naglasim, zato što su to momci koji su nam zaista najviše pomogli u ovom našem prodoru. To je jedan pančevački bend koji, između ostalog, je i prateći bend Marcello i radimo sličnu vrstu muzike, barem što se pravca tiče, i zaista imamo veliku podršku njih i jako lepu saradnju. Čak smo i imali jedno 3-4 zajednička koncerta, imamo zajedničku pesmu i nastavljamo dalje da sarađujemo.
A kad govorimo o nastupima, gde ste sve nastupali? Imali uopšte mesta za vas na sceni, kao što si rekao? Dakle, teško je doći do medijskog prostora, to nije neka mainstream muzika, nije nešto što se svakodnevno pušta, je li tako, na televiziji, eventualno nekim emisijama koje se specijalno bave alternativnom scenom. Kako stoji stvar sa nastupima? Evo, kad govorimo o Subotici, da li ste tu nastupali? Kada govorimo o Subotici, tu smo i najviše nastupali, jer smo subotički bend i naravno morali smo odavde da krenemo. Vremenom, evo, za ovih par godina, ja stvarno moram da pohvalim subotičku publiku. Mi imamo zaista sjajnu publiku, sve više mladih ljudi dolazi na te svirke, svirke budu zaista pune i jedna sjajna energija je prisutna na tim svirkama. Što se tiče lokala, ima nekoliko već lokala u kojima se zna da se održavaju te vrste svirke, ali nam fali možda jedan ili dva malo veća prostora za malo ozbiljnije koncerte, sa malo ozbiljnim binama i uopšte celom tom pričom. Tako da što se tiče lokalne scene, ja mislim da ona na mnogo boljem nivou nego što se to zna uopšte. Jednostavno je to problem što nigde u medijima, ni u lokalnim medijima se baš ne govori o tome, ne najavljuju se događaji, ne priča se o tome, ali je scena po meni na jednom jako lepom nivou trenutno i funkcioniše, što je najbitnije. Kada govorimo o nastupima, dakle, u drugim gradovima, kako je tamo stanje? Mi smo u druge gradove tek nedavno krenuli da idemo, jer jednostavno nismo mogli, nismo osjećali da možemo da krenemo van Subotice dok se ovde ne pozicioniramo kako treba. Tako da, naravno, kada jedan mladi neafirmisani bend ide u druge gradove, situacija je veoma teška, pogotovo ako nemamo podršku nekog lokalnog benda ili nekog većeg izvođača. Tako da, nikada ne znamo šta nas čeka kada negdje idemo. Može da bude potpuno prazan lokal, može da bude prepun lokal. Nailazili smo i na jedno i na drugo. Tako da, ali svesni smo jednostavno kakva je situacija i svesni smo da imamo samo više troškova od svega toga, ali to volimo i to želimo da radimo, tako da nemamo problem sa tim, ali veliku stvar u tom odlasku van grada predstavljaju upravo ti festivali, koji su najbolja prilika da se svira na dobrom ozvučenju, na velikim binama, sa puno publike i da je to medijski ispraćeno. Da se to promoviše na najbolji mogući način. Da. Filipe, hvala ti lepo, a sada će evo i publika, možda neki po prvi put imati priliku da čuju šta je to što vi radite, naravno, i da vide. Hvala još jednom, slušamo DZ. Hvala puno.